Dakle, mi u ovom trenutku hoćemo da izbjegnemo ono što nam se dogodilo u ponedeljak. U ponedeljak smo mi imali zahteve, nemoguće je logistički bilo da mi to izvedemo, ali hoću da znate zašto država mora da brine. To šta je prelazilo preko administrativne linije na Merdaru, to nikad u istoriji nije prešlo. To šta je prelazilo po drugim prelazima, nikad u istoriji nije prešlo. Ukupan nivo zahteva koji mi nismo mogli da izvedemo logistički je bio na nivou 200.000 tona. Dakle, pšenice, samo pšenice pričamo. Razumete? U jednom danu smo imali, to je nemoguće, nema toliko kamiona, nemoguće da to izvedemo. Dakle, u jednom danu smo imali zahtev za četvrtinu naših ukupnih rezervi. U jednom danu. Tolika je pomama u regionu za žitaricama, cene su otišle u nebesa, svi moraju da obezbede hleb za svoje stanovništvo. Dakle, zato smo doneli tu meru. A sada će vlada, uvek će vlada imati svoju mogućnost da procenjuje, jer se to ne radi zakonom, već podzakonskim aktima. Dakle, kada vlada proceni da smo potpuno sigurni, u tom trenutku uvek može da dozvoli izvoz.